novinar. I imam legitimaciju, pokazala sam legitimaciju, pokazujem ličnu kartu, ali vi hoćete da slikate moju ličnu kartu. Znači ja moram podatke da ti upišem. Naravno, pišite, evo ja držim. Dobro, dajte. Znači, evo ja ću da upišem. Isto, veruj mi. A odmah da brišeš onda sliku kartu? Ne, nisam slikao. Ne možete da, kako to možete da mi slikate ličnu kartu? Veruj mi, ovo što radimo sve je i protivzakonito, ja prvi i svi, ne ja, 90% nas je pobunilo da idemo. A šta ćeš kad moraš? Pa da, ali ne možete da tako presrećete ljude na ulici i da im slikate lične karte. Veruj mi, to je legitimisanje. Legitimisanje? Ime, prezime. Ja ne znam da li ja zastavamo mogu. Ne dam ovo. Mislim, ne znam, mislim da vas... Veruj mi. Onda zakon, onda ne znam baš kako to može da mu upisujete i zašto vi mene upisujete sada. Pa eto, zato što očna iskrenja... U redu, Tamara Todorović, u redu... Ne, okej, okay, ja radim za Južne vesti, ovo ide, 100%. Veruj mi. Ja ne mogu da... Ako pa i treba, ali... Ne možete da tako presjećate te ljudi. Todorović, Tamara. Matični broj. Okrenj samo matični da idem. Dobro, tebi neće da ide jer imaš ovu... Legitimaciju. Da. A kome će da ide? A, za kretanje na kolovozu, prekršajna prijava. I šta će da mi se time nekada kada? Ne mora da znači. Ne mora da znači, uopšte, najiskrenije. To je bilo i prošlog vikenda. Šta, kao, kao na nogu? A vi ste videli devojku da prelazi preko kolovoza? Pa da, ima ko i snimaju. A ste mi snimili? Nismo mi, ima ko snima. Ovo je strašno. Mislim, jeste, ali veruj mi, ništa strašno. Znači, prekrišimo prijeva i pitanje, sam, pitanje da li će držati. Ajde, hvala.